Marko, zaboravili smo ovu prošlu utakmicu, život je to. Okrećemo se naravno onome što sledi, sledi Zemun i ekipa koja čas igra dobro, čas gubi, tako da, ali ti bolje znaš Zemun, fitofarmacija. Sanel je došao sinoć, to je još jedan detalj koji može bude značajan. Mali Dimitra Đorđević je bio u Zemunu, pretpostavljam da ti je pomogao oko skautinga, ali ajmo da kažemo kako smo preboleli ovu utakmicu, kako se radilo ove nedelje i šta očekujemo. Mi ovu utakmicu u subotu sigurno nismo zaboravili, analizirali smo je i ostaje nam za nauk da naučimo iz nje kako ne trebamo da igramo. Nekih 30 minuta smo baš bili loši, gde nismo imali dovoljno, nismo mi bili napadački loši, mi smo bili odbrambeno loši, gde nismo bili imali dobru energiju i to nam je za nauk, da kažem. Znači, posle tog kola, na moju preporuku i na zadovoljstvo svih u ovom gradu, kažem, došao je Samir Mukanović da nam pomogne, zato što je on veliki čovek i htio je da pomogne klubu kad je u teškoj situaciji, da kažem, kad smo već bili, da kažem, kako on kaže, kad se upalila crvena lampica. I onda je došao juče, bio na treningu već, ažurna uprava Novog Pazara je poslala raskid ugovora, sve on će već biti u sastavu protiv Zemuna, da kažem. Hteo bih da se zahvalim ekipi Novog Pazara na njihovoj ažurnosti i poželim... I korektna izjava bilo je njihovog predstavnika o Sanelu. Tako, znači... Isto ono što mi govorimo, govore i on. Tako je. Saradnja dva kluba je stvarno na izuzetno velikom nivou, tako treba i da ostane, da kažem. Što se tiče Zemuna, jedna ekipa koja je veoma agresivno igra, kako u napadu, tako u odbranu, sa puno kontakta, sa puno faulova, da kažem, na granici, faul igraju pa i preko te granice. Nama je prvo bilo za cilj ove nedelje da se naviknemo na takvu igru, da pustimo malo grublju igru, da ne bi izgubili te neke bitne lopte u tim situacijama. Mi smo ih dobro skautirali, oni su ekipa mlada i poletna sa Filipom Šepom što je bio u Crvenoj zvezdi i Gurićem koji je prošle godine bio u Zrenjaninu, pojačani sa njima i oni su tu na nekoj malo većoj minutaži, svi ostali igraju oko nekih 20 minuta, tako da su teški za skauting, ne znate kod mladih igrača ko će kako da odigra, tako da moramo da respektujemo sve igrače i da odemo na pobedu za njih. Đorđević je bio rekonvalescent, nosio je, imao je povredu prstiju, e sad sve okej. Evo ga trenira, on je bolje, da kažem, prst mu je bolje, doktori su mu rekli da je to sad već na dobrom nivou i na dobrom putu da to prođe. Imali smo problem sa Necom Itićem i sa njegovom rukom ove nedelje. Čak smo imali sa Lazarom Rašićem gde je imao jak upalu tetive na ručnom zglobu i koja mu je pravila dosta problema, ta povreda njegova. Međutim, znamo da je Lazar veliki igrač i veliki čovek i da će sigurno da pomogne ekipi. On je trenutno na injekcijama, ali bit će sigurno sastav.